Ajde, ajde, ajde. Ajde, vidimo. Maši, šta radi tvoja mama? Veži Jelena. O, Majo, ajmo, naprijed. Ajde, imamo neći se zadra. Kaže da mogu nešto da povredi. I spala se kje. Ajmo. Dobro je, pogodila je pored tog mesta, nije daleko. Čitavi 3 cm. A to si mi dao drvo, brate. Kao peca seča, ide. Bravo. Ovo ide na YouTube. Ajde Majo, nastavi dalje. Da. Net. Da znate. Maša, Maša, šta radi mama? A, Maki? Maja, dok ti potepaš cijelu tu kamaru, Maka će se zabavlja. A ne, Peto, a? Ajde. Znači Majo, pokaži, samo da promaši. Vidi sa pola. Jebe. Pa šta ja treba ti cepam ovo drvo cijelo? Pad na Treba samo da ga uplaši. 2-3 dijela. Samo ga uplaši. Ne mogu, brate, ne mogu. Majo, kad počne da plače, onda si pobedila. Možeš, Ne mogu. možeš. Ajde. To. Ajde, Marija, kad počne da plače drvo, onda si uradila nešto. Ajde, Majo. Ovo će popusti jednu slavu. A kako ja mogu, ajde. Nije, Baružo. Kad je tu, onda pukne sad. Sad ja ti daj sam. Uš. Ajde, Marija, ti uvijek tvrdiš si jača od mene. Ajde, Ne, ja tvrdim da ajde sam Majo, pametnija. možeš ti to. Pričaš da si jača, ajde. A? Ajde. To. A, pogledaj. Pa i sad. Ajde sad. Ajde sad. Ajde Majo. Počne da plače, ajde. Sad ga dovrši. Znači sam pišala za taj sikiru. Jo, Majo, vidi, zabolao si lepo. Ajde sad, ne da vadiš, cepaj dalje. Glavu da bi te bolala. Ajde, kreni se. Da si normalan. Di skide ovde? Debelo, da. Gotovo, teraj ga. Ne mogu. Ono je mrtvo. Ajde još jedan put, Majo. Ajde. Ajde. Okreni drugu stranu. Ne, nemoj drugu stranu, dobro je to strana. Ruke neće, sad će varijača. Svaka bude počela da meša. Ne može, brate, vidio ne može. Jače, ajde. Zamisli neće kad ti iznervira. Evo će da pukne Majo, gotovo. Evo ga, Majo, A će još malo pa je gotovo. Okreni, sad kad ga digneš, okreni ga pa ga lupi na opačke. Okreni ga na opačke. To. Pako. Ne mogu, brate, ne mogu. Anjuša, kako radi Majo? Kako sekiraš Nešu, aj sad sekiri malo drvo. A? Šta je snaga? Jo, Bože! Maša, šta ti kažeš? Ljuda mama. Aj sad ti, Pero, aj sad ti.